Nije bilo povređenih u požaru u pomoćnom objektu nekadašnjeg Dragoša. Vatra je zahvatila oko 600 kvadrata prostora koji je u vlasništvu kompanije Tigar AD. Intervenisale su ekipe vatrogasno-spasilačkog bataljona u Pirotu i vatrogasne jedinice Tigar obezbeđenja. Vatrogasno-spasilački bataljon je primio dojavu u 8 sati 36 minuta da je došlo do požara negde u pravcu fabrike Tigar AD. Na samom putu do mesta događaja videli smo da je reč o ozbiljnijem požaru, požaru gde je potreban veći broj vatrogasca spasilaca, tako da su odmah alarmirana jedinica i na licu mesta smo vrlo brzo imali 10 vatrogasca spasilaca sa 5 vozila. Ono što je takođe bitno reći da je pored vatrogasca spasilaca naših bila uključena i vatrogasna jedinica Tigar obezbeđenja, koja je zajedno sa nama, odnosno pružila pomoć u gašenju. Požar je lokalizovan u 11 časova. Površina koja je zahvaćena požarom je negde oko 600 kvadrata. Unutar tog objekta je bilo par prostorija sa uskladištenom nekom materijom, tako da je požar, kao što sam i rekao, u 11 časova brzom i efikasnom akcijom vatrogasca spasilaca lokalizovana, u 12.20 likvidiran. Ono što je bitno, da u požaru nije bilo ljudskih žrtava, da se požar nije proširio na druge objekte, da je s te strane intervencija vrlo uspešno završena. Brzina reagovanja je ključna, a vatrogascima su značajne i sve informacije o lokaciji koja je zahvaćena vatrom. Vatrogasna spasilačka jedinica u svom redovnom radu, između ostalog, radi na izradi i stalnom ažuriranju operativnih karata, kako za glavne industrijske objekte, tako i za one specifične ili požarno najugroženije delove grada, odnosno teritorije nadležnosti. Mi smo, između ostalog, znali raspored prostorija, znali smo celokupnu priču, tu nam veliku pomoć u celoj toj priči daju i radnici samog Tigra, Tigar obezbeđenja, ljudi koji se takođe bave tom strukom pri samom Tigar Tiresu, ali i firmi Tigar AD. Tako da smo dobrim delom bili pripremljeni za tako nešto. Uviđaj u objektu nekadašnjeg Dragoša je završena, istragom će biti utvrđen uzrok požara.